Plaža Karidi se nalazi na samom kraju mesta Vourvourou, na istočnoj obali Sithonije ili na 16 km od Nikiti. Vodite računa kod parkiranja, jer se dešava da se ljudima zaglavi auto zbog izuzetno sitnog peska. Zbog svog položaja, ova plaža ima dva lica. Od jedne od najlepših u celoj Grčkoj, ako je posetite u maju ili junu, do sasvim prosečne u avgustu. Razlog je velika količina trave koja se toliko usitni da potpuno promeni boju vodi. Od jedne nestvarno plave boje dobijemo kombinaciju nešto između žute i zelene. Ulaz u vodu je svuda odličan. Sitan pesak i dupli ćak. Izvanredno za decu. Za ljubitelje sunčanja na stenama, i sa jedne i sa druge strane ima dosta mesta. A ko porani, možda uhvati i hladovinu. Pošto je ovo poseta krajem avgusta, mi smo odlučili da ovaj put preskočimo ovu plažu zbog gore pomenute trave, a ko želi da je vidi u pravom sjaju, ima link za ovu plažu u opisu videa.